Kad nemaš šta da kažeš, reklamiraj svinjsku paštetu. U Beloj kući u toku izbor za najomraženiju osobu. Nakon što je brutalno isprozivala Anđelu Đuričić, Zorica Marković upustila se u žestoku raspravu s Ivanom Marinkovićem, a razlog svađe bila je Zokina drugarica Ana Ćurčić. Znači, devojka bez igde ičega, bez podloge. Dečko, insistirala je Zorica. Ovo je jako ružno, loše i bezobrazno, to je užas, ja ne znam nikako te nije sramota ovog naroda da bude, dodao je Marinković. Bez igde ičega, bez pokrića, bez stide srama i bez poštovanja prema bilo kome. Ja baš ne volim sebe jer ja ne rastoram brakovi, vanbračne zajednice, ne volim sebe jer se ne je i skačem po plafonu ceo dan, ne volim sebe jer ne pk, ne volim sebe jer ne s palčeve. Ona to radi jer voli sebe, a ja izgleda ne volim sebe jer to ne radim, rekla je Zorica. Ovo se zove najkvarniji potez u realitiju, ne znam kako te nije sramota, odvrtna si. Ti više voliš Anu Ćurčić nego sebe, uzviknuo je Ivan. Dajem odgovor jer je sinoć rekla da je ne volim sebe, evo sve i da nije uradila ovo što je radila, još iz petice mi je bila uobražena. Ja molim narod da ne glasa za mene diljem kući jer povraća mi se do ovakvih G. Ostaću u Zanu dok sam tu, a i kad izađemo dogovorili smo se da radimo posao, izjavila Zorica. Ružno i odvrtno što ovo radiš, dobacivao je Ivan. Ma ti ne voliš svoje dete, kad nemaš šta da kažeš, reklamiraj svinjsku paštetu, uzviknula Zorica. Vrati teletu glavu, imaš veći list nego Safet Sušić, pesma za Zoricu bi bila Moj dečko je golman, pevušio je Ivan.